Ja ne znam kako bih stigao na svaku stranu da kažem ono što bi bila prigodna reč za ovu priliku, ali da počnem jednom rečenicom koju bih voleo da vidim u našim bukvarima. A to je da nijedan Srbin nije podigao ruku na Hitlerov pozdrav. Bez obzira kako je formaciji pripadao i u kojoj se vojsci borio, tu ruku nije digao. A mogli smo ovih dana videti ko je sve podigao i uporediti te dve sudbine. Nijedna srpska formacija nije bila pod Stalingradom. To nikad nismo čuli da je neko kazao, kamoli napisao, kamoli stavio bukvar. Kada je Aleksandar Mišić, sin Vojvode Mišića, uhvaćen u Struganiku, gde je bio zajedno sa generalom Mihajlovićem, oni su mislili da je to Mihajlović. Pa su, pošto je on bio u uniformi, a Mihajlović je bio u seljačkom modelu. Kad su ga odveli u Valjevo, videli su da je to Aleksandar Mišić i odmah su kazali kako oni računaju na njegovo razumevanje, jer je njegova majka Nemica, Luiza, i da je pola njegove krvi nemačko. Na to je major Aleksandar Mišić kazao: nemojte računati na tu polovinu, ta polovina je istekla na Kolubari. I on je ubijen, bez groba je, piše na spomeniku njegovom ocu na Novom groblju Aleksandar Mišić bez groba. Ali nije bez groba samo on, nego je bezgrobna, tako reći, cijela jedna vojska i ne samo ona. Mi se neprestano žalimo kako se naše žrtve ne poštuju, a u tom nepoštovanju prednjačimo mi sami. Genocid nad Srbima je bio po zakonu i onaj koji ih nije ubijao u nezavisnoj državi Hrvatskoj bio je krivlji nego onaj koji ih je ubijao. Niko nije mogao verovati da će Srbi za koje je postojala ta kvota 100 za jednoga doživeti da ih nazivaju fašistima i genocidnim narodom. A to je upravo zato što nemamo nijedno gubilište, nijedno stratište na kome su popisana imena onih koji su tu postradali. Na najvećim stratištima, kao što je Jasenovac, ne zna se šta je to. Ljudi kad dolaze sa onih kozaračkih planina, ne znaju šta da rade. Nije predviđeno da se tu zapali sveća. Niko se ne bi setio od mladih kad vidi taj cvet, da je tu bio jedan od najstrašnijih logora u Drugom svetskom ratu. I sve se čini da je to pravljeno više da se zaboravi ono što je tu bilo, pre nego da se zapamti. Jer slični logori su ostali onakvi kakvi su bili.
Ali nisu ništa bolje prošli ni naši logori na Banjici, Jajinćima, Sajmištu. Nekako sa zvaničnom ideologijom se nije poklapala istina ko je u tim logorima bio. Skoro da je to bilo zabranjeno reći. E sad, da ulazimo u tu temu i u te detalje, tome kraja nema. Sada je aktuelan kraj Srpske krajine, izgon 250.000 Srba. Ali taj dan Hrvatska slavi kao svoj nacionalni praznik. To bi bilo, recimo, kao kada bi Amerika za nacionalni praznik izabrala dan kad je bacila atomsku bombu u Hirošimi. Oni to ipak nisu uradili. Kada smo nekoliko puta u crkvi i van nje predlagali da se osnuje groblje žrtava NATO bombardovanja, to je nekoliko puta usvojeno, ali nikad nije ništa urađeno. A to što mi ne radimo i ne imenujemo ima sigurno neku pozadinu nerasvetljenu i mračnu. A ta pozadina je, kao i ovo ostavljanje ljudi bez grobova, da se dokaže da nisu postojali, pa ih niko nije mogao ni ubiti. Da su ubijeni, da su postojali, imali bi grob. A za grob nisu propisivane nikakve zasluge političke i ideološke. Bilo je dovoljno da je čovek pokojni. Međutim, to da mi ne spomenemo imena ljudi koji su postradali na pravdi Boga i da nemamo neku livadu na kojoj bi oni koji su to činili kada dođu u Beograd mogli da polože venac i da se suoče sa svojim delom. To je sigurno deo nekih političkih nagodbi. Nijedan narod ne bi tako prećutao i zaboravio svoje žrtve. Rekli su, kad se završio rat, ja sam čuo da su kazali da će reći koliko je poginulo, ko je poginuo, gde je poginuo, ali to nisu radile. Ne verujem da im nije neko rekao da to ne urade i da će, ako to ne urade, imati razumevanja za to. Tako je to jedno na drugo nadodavano, da mi nemamo ni jedno stratište, da ne govorim ravno Jad Vašemu, u kome, recimo, da nije stavljen Jasenovac i onaj večni plamen, verovatno bi bio i izbrisan sa te mape, te svete geografije. I sad počinjemo iz početka. Ovo je velika ideja i priča i veliki dug, ali mogu da razumem i da će biti silnog otpora. Čemu sad to? Kad god nekoga u Beogradu ovde, kad prave neku zgradu, nađu neki kostur od nekog čoveka koji je ubijen tu pred kućom. Ali to se najvećom brzinom zatrpava i čuje se jedna mala dezinformacija da je to neki rimski ostatak. Kad se iskopavaju dinosaurusi, to prati velika pompa. Televizija je stalno na tom mestu, a to su slavni muzejski eksponati. Ali kad se kopa neki i traži neki čovek, onda se tu odmah pominje neka nekrofilija i
dovodi u sumnju ceo taj sveti čin. Tako da smo mi pristali na to da nijedna masovna grobnica u Srbiji nije otkopana. Zemlja ima tu osobinu kad se sahrane ti koji su tu pobijeni, da nikad to tlo nije ravno kao što je bilo, nego ima neko ulegnuće. Tih ulegnuća i tih uboja po zemlji Srbiji ima bezbroj. Ali nigde još nije niko iskopao i tu veliku kostoteku prikazao svetu, pa tako prećutkujući doživljavamo da nam kažu da smo mi ti koji smo ubijali druge zbog svoga imena i greha rođenja. Zakoni koji su donošeni u istrebljenju Srba, oni su postoje, nije to što kaže, nije izbrisano iz knjiga i arhiva, ali jeste iz pamćenja novih naraštaja. Kad biste pitali ko je visio na Terazijama 1941. godine, ne bi imao nijedan tačan odgovor. A ti seljaci, kako neko i rekao, dok su se na Terazijama njihali Srbijanci, nisu verovali dok su bili na tim banderama da ih neće zauvek zapamtiti njihov narod. Ali nije ih ni spomenuo. Spisak stradalnika nije odgovarao toj stranci koja je vladala 70 godina. Oni su to napravili nekim partijskim stratištima. A kada bi se video spisak, onda bi to bilo toliko odudarno od zvanične priče. Ali trebalo bi naći neki početak, trebalo bi po uzoru onih spomenika i spomena koje su već napravili drugi. Kada dođete u Jad Vašemu, nisu popisali 6 miliona svojih duša i svake sekunde se pročita jedno ime. Uđete u nešto što liči na planetu, zemlju. Tu je jedna muzika prigodna i svakog sekunda se kaže neko ime. I oni srodnici mogu da znaju kad je izgovoreno danas, kad će biti izgovoreno opet. Ali kod nas nema takvog jektenija ni takve čitulje. Nije napravila ni crkva. Srpski patrijarh Gavrilo i vladika Nikolaj, sada sveti, to su jedine dve glave jedne crkve koji su bili u logoru. Ali vi ste čuli ovih godina kako kažu da nisu oni bili baš pod Budahau, pod nekim strogim uslovima. To je bila neka ćelija sa 5 zvezdica. Ali kad jedan narod to ne zna i tako bagateliše svoju najsvetiju krv, onda dočeka i ovo što smo mi dočekali, da mi nismo žrtve, nego zločinci. Nikada to sutra ne možete čuti da su Jevreji izvršili genocid nad Nemcima. A otprilike to je analogija kad se kaže da smo mi
izvršili genocid nad onima koji su vršili genocid nad nama. Čuli smo od Nenada da je tu bio jedini logor za decu na svetu. Dao je sebi truda neki čovjek koji je popisao imena te dece. A gde je ta knjiga? Malog tiraža i ko je može naći? Tako da, ja bih ovde stao, ja sam više došao da čujem prijatelje šta će oni sve da kažu, pa me povela ta tema da kažem više, ali svi smo svesni delikatnosti i te teme i našega vremena i problema i propuštenih decenija, ali ako bi tako nešto dostojno bilo napravljeno, da ne spomenem jednog, a ne mogu da odolim, koji je dizao te spomenike, pa je Duško Radović jedno napisao, trebalo bi da osnujemo jedan zavod za zaštitu od njegovih spomenika. Ti su spomenici podignuti na najvećim stratištima i uspešno su falsifikovali ono što se tu dogodilo. Hvala.